Reci ko si. Šta voliš? Gde izlaziš? Šta baš i ne voliš? Kako te zovu? Koja si skrkana grupa? Imaš 5 minuta. Tvojih 5 minuta slave. Sredom od 12 do 13 časova. Tvojih 5 minuta. Za koga navijaš, bre? Prijavi se na invoditelj@gmail.com. Još jedna emisija Tvojih 5 minuta. Danas sjajna prilika, imam izuzetnu čast da predstavim današnjeg gosta. U pitanju je Radoje Čupić, prvak drame u SNP-u i naravno glumac što na pozorištu, što na filmu, što na velikom ekranu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Ovako, znaju vas ljudi prevenstveno iz SNP, tako. Od da. Skora glumite, ne baš od skora, ali ima dosta nekih serija, TV serija u kojima glumite, ali tako. Pa dakle, jeste, da. Bilo je tu i u Vratit će se rode i Jagodić, je li tako? Jeste. Naša mala klinika čak. Da, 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 da. Pa jeste, zato što konačno malo počelo ovaj, pošto kod nas u Vojvodini, u Novom Sadu, nema baš neke televizijske i filmske produkcije. Da, slavno. Nas nisu uzimali, ali evo nekako polako kreće i sve više nas uzimaju. Odatle tako da ima, Bogu hvala. Dobro, glumili ste u nekim filmovima, poznati ste i kao i reditelj i scenarista, ali tako? Da. Koja vam je nekako najdraža uloga, ajde da, ako možemo nekako da odvojimo to, pozorište, film i serija, ili uopšte imate jednu onako objedinjenu ulogu koja vam je najdraža? Da li to uopšte lako izdvojiti? Pa nije, sve su to, kako bi rekli, neki naša čeda, pa sve onako, ali ima naravno neke koje više volimo i neke koje manje volimo. Neki kojima se stidimo, ali dobro, Bože moj, da. Njih nećemo pominjati, ali ovaj, meni je najdraža, naravno, Putovanje za Nant, koje sam radio još dok sam bio u Somborskom pozorištu. To je ono za šta ste dobili Sterijevu nagradu. I to mi je zaista i cela predstava i cel taj rad koji je bio užasno, zapravo užasno težak, ali užasno je bio ovaj, zanimljiv i ispunjavajući. Ispunjavajući, tako je. A ovde u SNP-u to je naravno Brod za lutke i ove tri uloge koje igram u toj predstavi, to mi je onako strašno zanimljivo, a najveća i meni najzanimljivija uloga koju sam napravio na filmu, to je uloga Emila Šraca u kao ranim raz Đorđe Balaševića. Aha, naravno, da. Nekako me sad to podsjeti na vaš film koji je najavljen da ćete snimati Bacin Salaš, jesno. Tako. Ja se nadam da će to biti, naravno, samo su financije u pitanju, sve ostalo je spremno. To se da pitam, koliko je teško u stvari snimiti film? Pa jako je teško, znate, snimiti film, zato što ja sam želeo da cela ta priča bude naša, od lokalnog ka globalnom, i da, pošto ovde sad postoji na akademiji odsek za produkciju, za svetlo, za ton, za kameru, da svi ti resursi, svi ti ljudi mladi koji su školovani tu i koji mogu da rade, da budu angažovani tu, i tako da nisam hteo da uzimam neke producente iz Beograda, toliko se daje na tom konkursu i tomu je šta mu je, ali ovaj, i zaista je teško u ovim vremenima kada se kultura postavlja kao neko nužno zlo i kao videli ste kako to stalno se umanjuju sredstva za kulturu i uopšte emituje se to da je kultura praktično nepotrebna i vi kad dođete u neku firmu da tražite paru, kao šta za kulturu, pa to nam ne treba, kao ne, radije će dobiti neki nižerazredni futbolski klub nego naravno glavni institucij. A kažite mi, koliko je to umetnik, glumac, režisar, scenarista, nebitno, koliko je to njemu bitno da ima tu neku podršku, koliko to njega sputava, da li ga više onako da mu ubije neku volju, želju ili šta? Šta je tu najveći problem? Naravno, financije, Bože moj, su jako bitne za neke stvari, ali koliko to uopšte utiče na samog umetnika? Pa ima, od čoveka do čoveka, ali to je meni to nekako, nije to inat, nego meni je jednostavno jako stalo da se to uradi. Mislim, naravno, da je jako zanimljiva ideja i mislim da bi odlično mogla da se realizuje i to me goni da ne odustanem, da ne budem malodušen, da kažem, ma hajde, ovde ne može čovjek ništa napravi i doviđenja. Vratim one pare što su mi dali i time je sve okej. Okay. Kažem, o Bože, ja sam hteo, jako sam talentovan i sve, ali eto, nisu mi dali pare. Ne, mora da se nastavi dalje, mora da se pronađe taj novac koji nije veliki. Mislim, u poređenju sa nekim ozbiljnim državama i produkcijama,
to su zaista minimalna sredstva, tako da naći ćemo ta sredstva i snimit ćemo taj film uprko svemu i pokazat ćemo da mi ovde u Novom Sadu i u Vojvodini imamo odlične ljude na kraju krava. Naravno, da. I glumce i ove malo pre što sam spominjao, ove druge segmente, tako da napravit ćemo i napravit ćemo to odlično, sigurno sam. Glumili ste i u dugo, boga mi čini mi se, i u Somborskom i u Subotičkom pozorištu. Kako je to, kako je to iskustvo bilo pre nego što ste počeli u SNP da glumite? Pa to je super, u Subotići smo bili jednu sezonu, oni su naši profesori tadašnji su želeli da mi to uradimo u profesionalnom pozorištu, da ne bude samo predstavica na akademiji, i onda su sklopili neki ugovor sa Subotičkim pozorištem, a oni su opet insistirali da nas zaposle, da na taj način privuku mlade glumce u provinciju, jel? Kako da, da, da. I to smo mi pristali sve to, ali smo ostali samo godinu dana, tamo su bile neke nerešene stvari, i onda sam posle toga, sticam okolosti, sam znao dosta ljudi iz Sombora, iz pozorišta, snimali smo nešto u to doba zajedno, divno im se renovirala zgrada, ona divna, jako lepa, to mi se isto svidelo, i onda sam nekako preračunavajući šta bi za mene bilo najbolje, mislio da treba tamo da odem, nisam se nadao da će ostati baš 14 godina, nije 14 mi to 14 godina, ja sam mislio da će otići mi 4 godine, ali sam eto ostao 14 godina i to su bile divne godine, i zaista sam puno radio sa puno značajnih i dobrih reditelja i to mi nekako bio dodatak na školovanje, na sve to, tako da sam eto sa svim tim iskustvom i tim velikim radom došao u Novi Sad i eto me kod kuće ponovno. Naravno, da. A kažite mi, koja je prva uloga i kako ste neko ko to, koliko to, kakav je to doživljaj uopšte bio? Prva neka konkretna uloga, da kažemo, na daskama, koja život znači? Pa to je super, jer svi mi želimo naravno da se oprobamo, odmah bismo veliko, najveći i tako dalje, ali smo užasno uplašeni i puni problema, i kad si mlad, naravno da nemaš to iskustvo, ni životno iskustvo, ni profesionalno iskustvo, da bi sad ti mogao tu nešto da spektakularno uradiš. Sve zavisi od tvog trenutnog zalaganja i tvoje neke dobre energije koju možeš da prostreš po onim daskama, i to je užasno važno, i to se prepoznaje. I ako ta energija dalje se usmerava dobro i dobro se kanališe, ide u dobrom pravcu, onda možete da napredujete. A tako da kažem, to ta mladost, nekad je na sceni dovoljna mladost, ta energija kad bukne, tako da je oprostimo mi sve greške neke i greškice koje nisu sad urađene, ali ako to stvarno deluje dobro sa scene, onda neka deluje. Tako da, ali nama koji se bavimo tim stalnim izlaskom pred publiku, svaka uloga je zapravo kao početnička, jer uvek dođeš bez nekog naročitog znanja o onome što tu piše, i krećeš iz početka, i koliko puta se ti se desi da kažeš sebi, ja sam loš glumac, jo, nema. Nije valjda tako. Ne, pa i dešava se. Pa ja ovo, kad je neki problem i tako dalje, pa ja ovo stvarno nemam da glumim. Da neko na drugom, na mom mestu, taj bi sigurno to mogao da uradi, ali ja evo, ne vredi. Međutim, naravno, radiš, prelomiš taj moment, uradiš i ideš. Navežba se, ali tako, naravno. Čovjek kad vas gleda u pozorištu, ne bi rekao da imate bilo kakvih problema, ja bi rekao. Pa da, to je divno sakriti od publike. Kažite mi, eto, mimo glume, šta još nekako volite, čime se zanimate kad imate slobodnog vremena, da ste nekad nešto trenirali, neki sport ili tako nešto? Pa nisam nikad aktivno, ali sam u mladosti stalno sam visio na terenu pored škole, Boris Kidrić, danas Miloš Crnjanski, na satelitu, gde sam odrastao, i tamo smo pikali loptu, igrali basket, uglavnom besomučno, po ceo dan. Ali to se nekako završilo na akademiji smo, još dok sam bio na akademiji, još se tu i tamo to održavalo, ali posle, kad počneš da radiš, obaveze i tako dalje, ne, i to mi zaista nedostaje, tako da ja povremeno sad se bavim rekreativno vežbom, ne igram neki sport, skupili smo se mi iz pozorišta, Jugoslav nas je organizovao i uradili smo najgoru moguću stvar, igrali smo fudbal.
I zašto? Pola od nas je ispovređivalo. Jedno smo rekli, ne, futbol više nećemo. Ne, bolje basket, bolje neke druge sportove, ali futbol ne. To su bile onako, još mi nekontrolisani, onako, da, da, sa manjkom kondicije, to kad se sudare, kad se sudare vozovi bez kočnica, ni najmanje. Pomenuli ste ovako, mimo programa, dok smo se malo ispričali, i neko pecanje. O, da. To je, koliko često odete uopšte? Ja sam kao klinac počeo da pecam, naravno, uz svog oca, jednog divnog komšiju, i imao sam jednu divnu vikendicu. Nije ta vikendica bila toliko divna koliko je mesto bilo divno, na jednom Dunavcu kod Bačkog Monoštora, to je dok sam živio u Somboru. I obožavao sam to i provodio sam preko leta, naravno, najviše vremena, i voleo sam da odem tamo u jesen ili u proleće, između vikenda, dakle radnim danima, kad ja mogu, kad se ne radi neka nova predstava i kad mi se veže tako 3-4 dana da ja nemam predstave, da odem tamo, nikog nema. Tu je tamo neki deda u čamcu i ja, i u onoj šumi, i to je predivno. Dakle, pecanje više kao izgovor, da bi se sedelo na vodi, da bi se slušalo i sluškivile priroda. Mislim, divno je da upecaš nešto, to je nezamenjivo. To je super. Ali i ako ne, opet je super. Tako da, ali mi je jako žao što sad posljednjih godina jako mnogo radim preko leta i onda ne odlazim. Ali sada sam se nameračio da kupim jednu zemljicu malu u Kulpinu, pored kanala. A pa fino. To je u selu, to je baš ulica, to je urbano, ali ona 100 metara od kanala, tako da mislim, kad to budem sredio jednoga dana, kad bude bilo dovoljno novca da se sve to završi, onda moje letnje rezidencije. Odlično. Gospodine Čubiću, da krenemo onda na naša pitanja ovako redovno. Bez čega možete, a bez čega ne možete? Aha. Pa, mislim da bih mogao bez mesa. Bez mesa? Ma da, mislim, volim meso, nisam da, ali mislim, nešto sam razmišljao baš ovih dana, ajde, možda to nije pravi odgovor, ali mogao bi da se odreknem mesa. Ali možda ne bi mogao ovih mesnih prerađevina. To, na primjer, šta? Kobasica, kule, šuka, dinjeno nešto. Slaninica i to, da, to ne. Ali ovako meso u redovnu ishranu, to bi mogao da izbacim. To ne. Je nekako praktikuje to slaninica i luka, da, i to? Da, pogotovo u zimi, da. Zimi mora. Apsolutno. Tu nema bolesti, onda, tako? Da, danas sam bio nekim poslom, jutro su u Bačkom Petrovcu, pa sam uzeo neki sendvič divan u jednom kafiću sa kulem, pa hajte, molim se, ne zamenjujem. Dakle, ipak malo teže. A ono što, bez čega ne bih mogao, pa ne bih mogao, a da ne radim. Da, naravno. Ne bih mogao da ne radim. Mislim, čak i kad bi dobio onako na onom euro lotu, neku značajnu sumu, naravno da ne bih prestao da radim. Ni najmanje ne bih prestao da radim. Možda bi komotniji bio u životu, ali ne. Naravno, da. A šta biste volili da vam kaže proročica? Pa da ću spokojno i mirno živjeti do kraja života. To je nekako onako uopšteno, ali da, to je uopšteno. To. Da. A koji je naslov u novinama koje ste poslednji onako zapamtili, kojem je nekako ostao u sećanju? Pa to sad smo u vreme ovih ekspozea i ovih svih događanja oko vlade, to nam je nekako glavne su te vesti oko toga, tako da eto to, da će mi smanjiti platu 10%. To je nekako... To je nekako, da. To je dakle za sve u državnim službama, eto sad nekontrolisano, ali eto dobro, i to smo mi navikli iz kulture da zviznu neke zakone koji se odnose, recimo, koji bi trebali da se odnose na Srbija gasa, nikako ne bi mogli da se odnose na pozorište, ali to usvojio na globalnom nivou, pa kao da smo kažnjeni onda, tako već smo navikli na to. Da. A koja je idealna torta za rođendan? Za mene reform. Ne znam šta je to. Reform torta, ovo divna stvar. Čokolada, karamel, orasi, posebne korad, belenac. Svako, dobro zvuči. A šta je vama ovako seksi moment? Seksi moment? Da. Ha. Šta je vama nekako to seksi, što vam je nekako interesantno? Znate šta je meni interesantno? Ženska kolena. Kolena? Da. Lepa kolena, ženska. Da je to nekako, je li bilo ranije nekako... pa dobro, to nije baš skoro bilo da se to podigla ta granica iznad kolena, što je nekad bilo ispod kolena. Pa znate šta, ne, ja kad sam se ja momči, tako da to su bile 80-te, to je bilo nešto sasvim drugo.
drugo vreme, drugačije se oblačilo, drugačije se nosilo, drugačije su neka i moralna načela bila. Naravno, da. A sada je to sve tako malo previše otkriveno, nema tajni, nema ovaj, ničeg skrivenog, nema ono što bismo, kad smo ostanemo sami, mogli da otkrijemo. Tako, tako da malo je to, malo mi to... Pretpostavljam da vam je interesantnije da kad više ima da se otkrije, ali tako, naravno, nego da idete na ulicu i već vidite sve. Ja kad vidim sve. Nemoj. Dobro, a šta muškarac ne sme nikada da kaže? Mm-hmm. Da li ima nešto što ne sme da kaže? Naravno, vaše mišljenje o tome. Pa mislim da samo muškarac. Ili uopšte kako god želite. Pa ne, ja sam nekako sad u celoj toj priči, muškarac nikad ne bi trebao da maltretira žene, mm-hmm, ni na koji način. Ni dakle, psihički, ni fizički, ni tako dalje. To, evo, da kažem, da ne sme da kaže, da govori svojim ženama, da li su to majke, sestre, devojke, žene i tako dalje, ne sme da ih psuje, da urla na njih, mm-hmm, da ih maltretira. Eto, to ne sme. Bilo šta iz tog dijapozona neka bude da ne sme muškarac da kaže. A imate li neki recept na brzinu? Da li uopšte spremate vi lično hranu, da li uživate u tome? Spremam, nažalost, malo ređe nego što bi ja to zapravo voleo. Mm-hmm. To možda ide s godinama, kad sam bio mlađe nisam se time bavio nikako. Ovaj. A na kraju krajeva moja majka bila domaćica i znalo se ko to radi u kući, tako da nisam. Da. Ali sad evo posljednji, pa dobro, možda neki recept, neka pasta sa belim mesom i tikvicama. Aha. Tako da tu nema puno filozofije, da. Tikvica, ono se... ono što bi radili ovi veliki majstori, ovi Jamie Oliver na onom Rudolf za ljuštenje krompira i ostalog, tako. Aha. Se na tanki listiće ove tikvice i piletina koja se kratko naravno proprži, začine koje vole, to ne bi preporučivao, to sad ostavim za mm-hmm, one koji vole, propržiti sve to zajedno, maslinovo ulje zaista obožavam, preporučujem i obožavam u svim varijantama. Može malo vina, ali ne mora, nije nužno, to je lako belo meso, nego pavlaka, mm-hmm, ono za kuvanje, sve to zajedno skuvati. Parmezan sir, na primjer. To apsolutno neizvrstavno. Da, zamirišu. I ako nemate, skup je parmezan, pa ako nemate, može običan neki sir tvrdi da se narenda, ali od ozgo malo parmezana da daš šmek. To je naravno. I tako, kad se skuva ova testenina koju volite, da li su to pene, da li su tagliatelle, da li su špagete, sve jedno, ubaci se naravno u taj tigan gde se sve to pržilo, promiša se i taj parmezan. I onda se samo, ostaje zaista samo brzo, uživanje. Apsolutno, brzo, brzo, lako i ukusno. A kažite mi, šta je, kako vi vidite šund i kič? Oh, pa to se zloupotrebljava. Kič je po jednoj teoriji umetnost sreće. Mm-hmm, svi mi imamo neki mali... Šljokice. Da, nešto kičasto što ipak volimo. Bez obzira koliko smo sad mi kao, veliki smo i umetnici. U vašem slučaju, naravno. I veliki smo, razumemo se jako to šta je to lepo, dobro i kvalitetno i umetnost, ali i neka mala srećica u vidu kiča na čeka. E sad, to se, jako se to proširilo, jako danas, pošto se umetnost nam nije bitna, umetnost je, rekli smo, nešto što je nekorisno i što, eto, nužno zlo, što mora da se plati, onda je taj kič onako, prešao je sa svaku meru i tako dalje, tako da kič je zapravo sve ono što je banalno. Ono što je očekivano, ono što je svakodnevno i u kojem se ne krije nikakva tajna i nikakvo iznenađenje. Tako da, kič nas je okružio potpuno, evo, govorili smo malo prije o toj garderobi i šta znam, eto, to je banalno. I to je kič, takva vrsta oblačenja i pokazivanja svega što imamo. Da li imamo da komentarišemo uopšte šund? Na sebi, apsolutno. Da. Šta je novosadski? O, pa tu ima svega. Ima da, svega. Da, ima svega. Ima sve. Pomenuli smo malo pre slaninicu i luka. Jeste, novosadski je tako. Ja, to nekak, ja kad sam bio mali, još su bile drvene kabine na štrandu i bile su između peska, nije bilo toliko trave, skoro da i nije bilo trave. Pa bile su drvene staze, jer je pesak bio vruć. Da. I onda se sećam onako kroz maglu nekih ljudi koji su tamo nešto kuvali, nešto su seckali i kartali se. Naravno. Taj neki preferans. U letnjim
ovih hladovinama, te neke klope, šetnje i ogovaranje. Moram malo. Pa to tako nekako ide. Mislim, nisam ja baš toliki protivnik ogovaranja. Mislim, ljudi ogovaraju od kako je sveta i veka pogovaraju. Ali na osjećaj to lepo, lepo radi. Super. Lepo radi. Onako, baš lepo iza leđa, da nikad ne saznaš. Da, da. Onda nešto ovako, za kraj, nešto emotivno. Pa nešto emotivno, jedno što bih ja rekao, da ipak, kad, o svemu smo mi tu pričali, ali ipak je ljubav najvažnije. Naravno, bez toga, naravno bez toga, bez toga, bez toga ništa. Ni onaj, ni one divna pasta i reform torta nisu lepe. Nisu, bar nisu toliko lepe. Što kaže, boli crne crnogruje i treća, najvažnije mora da se voli, ne moš mehanički. Tako je, baš tako. Dobro, gde ljudi mogu da vas gledaju u narodnom periodu, šta je to što, da li ide, rekli ste, od serija, šta će biti na TV-u? Pa evo, sada se snima, odnosno snimat će se celo leto treća sezona Jagodića. Ja se nadam da će, vrteo se pilot serije Odeljenje na ovoj novoj televiziji, koja mislim da neće dobiti frekvenciju, tako da će to preći, kako sam čuo, iz nezvaničnih izvora na RTS i da bi to trebalo da se snima. To je vrlo zanimljiva serija, ozbiljna, moderna, brza. Mladi ljudi to rade, ova ekipa koja je radila Tilvu Roš. I to se nadam da će se snimati uskoro, nastavak. I jer reč je o policiji, maloletničkoj delikvenciji. Vrlo, vrlo zanimljivo i emotivno i mislim da će to biti onako baš pravi hit kad se bude snimilo. I tu i tamo, ne? U pozorištu, ovako, šta je sad aktualno? Eto, bio je Džendraljivi muž u petak. Šta još je sledeće negde da ljudi mogu da vas vide ako su dobili želju? Pa eto sad... Ili ste uželeli, jel? Sad je malo gužva, evo sad se očekuje premijera 9. maja. Vide Ognjenović. Nova predstava u kojoj ja ne igram. Zatim ide Sterinu pozor i tako dalje, tako da mi bit će posvećen maj toj novoj predstavi i Sterinu pozor, tako da neće biti puno starih predstava na repertoaru. Neka pauza. Ali, da, ali ovaj, eto, Džendraljiv muž, Priča iz Bečke šume, Brod za lutke, naravno, nama svima omiljena predstava i još sam nešto, da, Je li bilo Kneževe večer. Da. Gospodine Čupiću, nadam se da bi mi bilo prijatno i da ćemo imati opet prilike ovako da se ispričamo. I ja se nadam. Uvek malo fali, ali tako? Tako je. I čujemo se nekom idućim prilikom i gledamo se preko, jel, iz pozorišta, tako, iz publike. Hvala vam. Dakle, čuli ste još jedno izdanje Tvojih 5 minuta. Danas gost bio glumac, pre svega pozorišnji, Radoje Čupić. A mi nastavljamo sa programom In Radija i slušamo se u narodnom terminu za nedelju dana. Reci ko si. Šta voliš? Gde izlaziš? Šta baš i ne voliš? Kako te zovu? Koja si skrana grupa? Imaš 5 minuta. Tvojih 5 minuta slave. Sredom od 12 do 13 časova. Tvojih 5 minuta. Za koga navijaš, bre? Prijavi se na invoditelj@gmail.com.